medicina, pa kakve sličice završih. Ovo ti je mnogo jače nego poljski da spi. 10 puta bolje nego da si na metu. Ima da se uroljamo najjače na svetu. Ma znam, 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 al to već nije moja stvar. Ja gutam te tablete, acid meni nema čar. I nekad zgutam mnogo, zaboravim kad je sutra. Popom sve pa legnem i ja miran sam do jutra. Ajde što se zetaš bre, nemoj da si pička. Radili su svi osim tebe iz klika. Ima da ih lepiš kao FIFA 010. Šta ćeš kao peder da gutaš samo ekser? Ajde šta me teraš bre, svi znaju da se leraš. Šta sve nisi cepao bre, nemoj da mi kenjaš. Ma nije ti to isto, mnogo je drugačije. Mnogo, mnogo bolje od Dsa ili Marije. Nema ti tu posledica, to su prazne priče. Radio sam 10 puta, šta mi fali liče? Ma važi, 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 možda uzmem samo jednom. Nemoj me zajebati ko sve budale redom. Ipak nije mi sve jedno, neću da me puca haludža. Posle ovog sranja da mi prsne moja glavuđa. A nećeš se navući, nije ti tu droga. To ti je ko melem, čisti dar od Boga. Pa nisam ti ja siguran, ipak sam paranoik. Samo nemoj da me teraš, izgledaš ko dijabolik. Al kao što ti rekoh, možda uzmem samo malo. Da više uzmem sada, brate, nije mi se dalo. Jer šta ću? Ipak prvi mi je put. Možda budem čudan, ali nemoj biti ljut. Drži me ti dobro jer sad drhtim kao prut. Molim te pomozi mi da nađem ja svoj put. Neće ništa da te puca, neće ništa da te boli. Ma to se sranje čak ni ne vidi u šori. Možeš okačiš na story kako stavljaš ga na jezik. Smajli, kukasti, krst ili neki drugi acid. Uzmi i zalepi da ne kaješ se posle. Ko zna kad ćeš moći da ga lepiš opet. Lepi me si de, lepi me LSD. Od ovog sam svoj. Lepi me si de, lepi me LSD. Od kreka i herona bleželi. Lepi me LSD, lepi me LSD. Lepi me sanje, prebleželi. Lepi me si de, lepi me LSD. Ja, ja, sad gde smo mi, ja. Gde si, dečko? Šta je? Ja, pusti me, bre! Pusti me! Pa ne pipam te, majmune. Pa pusti me! Pusti me, bro, da snijam! Viti ko je rekao? Da snijam! Majmune! Pusti me! Majmune! Šta si prsa, bre? Alo, alo, alo! Šta vidiš, je vidiš boja neki? Puca ga haludža! Koga? Ukjecio se. Ukjecio se. Šta se? Upaketicio se, a? Al se izlepio! Ja snijam... Šta mucaš? Pojela maca jezik kapičkicama. Pojela maca sa što si zalepio. Otvori prozor. Otvori me. Otvori me. Nije se. Otvori prozor. Otvori prozor. Nije kiselina što se javim. Ja kažem, brate.